i čekao da sledim tvoje zamahe. Ista stvar. Hvala, super nadareni letaču, što si mi pokazala šta ja treba da radim. Pokazivanje je jedna od mojih specijalnosti. A sad, hajde, idemo da pocepamo sve tvoje postere voš auto u malene komade i da ih bacimo sa litice. Sjetila sam se odličnog načina da drugima predstaviš svoj klub obožavalaca. Znaš, ono je o meni. Šta kažeš na aukciju na kojoj su svi predmeti slike srdačno vaše? Ma ne, samo se šalim. Izgledala bih previše samoljubivo, zar ne? Možda ako su uramljene, to je onda kao wow, tako je skromno, šta misliš? Skutalo? Skutalo? Da li je neko video skutalo? Ja sam kriva, izvini. Twilight? Izvini, sama sam, Reci mi da si kupila to da bi ga pocepala i bacila sa litice. Davali su autograme pre treninga. Ozbiljno? Nisi videla skut, zar ne? U stvari... Ne mogu da verujem da me skutalu zanemarila da bi gledala njihov trening. Zašto ne vidi koliko su opasni? U tome i jeste stvar. Uzbudljivo je. Ali kao da što više pokušavam da ubedim skut da su opasni, to je se više sviđaju. Ne možeš da upravljaš njenim postupcima, samo svoj. Nauči je šta je bezbedno, a šta ne. I nadaj se da će doneti dobru odluku. Ali šta ako izabere njih umjesto mene? Biće povređena. A s nami ko će još biti povređena ako se to desi? Možda si u pravu. Ali ovdje nije reč o meni. Samo sam zabrinuta za skut. Wow, stvarno naporno radiš na novom skoku. Izvini, Dash, davanje autograma je završeno. Sem ako nećeš da kupiš Short Fuse-ov unikatni polupojeden sandvič. Neću da potpišem to svetogrđe! Nisi videla skutalu, zar ne? Da li je to onaj poni koji te nekad poštovao? Cenila bih pomoć da je nađem. I izvini mi se što sam je terala da prestane da vas voli. Prilično sam sigurna da nas još voli. Lightning Dust, znam da se dugo poznajemo, ali ne mogu da dozvolim da uradi ovo. Ne želim da ti odlučuješ za mene. Očigledno moram, jer ne vidiš koliko je ovo opasno. Zar se ne sećaš šta je Spitfire rekla? Da pogodim. Završit ćeš u kipcenom koritu od glave do kopita dok jedeš kroz slavčicu. To uopšte ne zvuči kao Spitfire.